Zlatni, ja ću okrenuti i izdržati. Aha, pa ne vredi. Gotovo, već je kraj, vreme, ljubav i došlo. Da. Hoćeš, hoćeš trži, ja ću doći da budem ti. Ne, ja ti kažem. Nemoj tamo da mi donaš, ja ću zovem odmah. Ej, ja ti kažem. Ej, je već i mato. A praš, prati duš. Bož, vole, kuda si mogu. Ja sam pratio moje i odlazio. I šta? Sutra, sutra će mi. Da, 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 a trale. Vi mi ste mi dali u pičku ja. Ko je? Mi to je kako hoće mi. Jeli, je ti to petiš? Nemoj, ja se sutra ti... Nemoj da se zezat s bolicom. Koga? Pa ne znam ja koga. Čoveka, nema imuna. Aha. Ne reći. Tebe mi ti lepa supita.